Pogodio sam ga jednom. O, ti brat ljudi trče samo, pa to je taj lik što ga ubio. Iza! Vidim. Pogođen jednom. Ima još neko. Nije, ovaj sam ga, direktno sam ga rešio. Aha. Gdje je sad? Ima još neko. Rešio sam ga. Evo ga ovaj vamo iz smoga što je. Pogodio, rešio sam. I ja sam ovog. Ali mi je seo, ju. Pazi, sad će oni za tu. Eno, preko puta. Brzo dok ga nije resao. Ali mi je seo. Žurio sam. Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Udario sam ga još jedan put. Reći. Edo ga da kamen, ne. A, ja sam mrtav. Digni me, pao sam. 3. Ujebe mu mamu. Nisam preživeo. Jebem ti majku. Eno, desno. Čuti se, biću. Eto da pa kupi, lik. Daj. Jebem ti sunce. Vidim u noge. Ispod ovoga govneta. Ja ga u nogu pucam, ispod ovog hangara. Kako hangara jebem ti? Ispod ovog traktora. Moraš ti da naučiš taj hangar, vrate, u ovoj kombajn jebeni. To sam teo da kažem. A to sam kazao. Filipe, ja mislim da neko ima gore u ovome. Čekaj da probam da im zakuvam. Zato daj im bacim jednu bombu. Gde te buri? Ima gore. Kolega moj, desno. Kolegu sam je malo nabao. Bravo. Eno ga. Drvo. Nabao sam ga jednom. Lute. Jebem li mu mamu? Jednom. Bravo. Dalje nećeš moći!